I pasimo ljudi, ja sam Mihajlo. U današnjem klipu reću vam šta radimo, ali u današnjem klipu ću da vam pokažem kako napraviti masku od balona, masku za telefon od balona. Prvo nam treba jedan balon, naduvate ga. Nadam se mi neće škoditi, kineski su, nemojte mi zaškoditi ako puknu. Ok ljudi, ovo ja mislim da je dovoljno. Naduvate balon, uzmete telefon, polako počnete da izduvate i jako da stiskate balon. I evo ga ljudi, kao što vidite to ovako treba da izgleda. Sada ovo vi možete da uredite. Skinuo sam, znači ponovit ću ponovo, spustit ću malo kameru. Znači balon. Ovoliko otprilike. Uzmete telefon, baš jako stisnete i izduvavate polako i na kraju to će ovako da vam izgleda ljudi. Dobra maska za telefon, možete da stavite i gore ovdje da se ne ošteti ekran. Da vidimo kako izgleda kamera. A da, meni je ugašen telefon. Evo ga ljudi. Vidite kako moćno gleda. Ajde dok se upali, pošto se iPhone baš dugo pali, napravit ćemo još jedan proces. Čekaj još malo ljudi. Znači nemojte mi zameriti ako puknu, zato što su kineski. I evo ljudi, kao što vidite, ovdje je malo ostalo vazduha, dobro. Vidite, pali se iPhone. Evo ga. Sad idemo na kameru, da vidim koliko blesav sad izgleda. Marimo i lupe krajeve. Samo sekundu. Stigla mi je poruka na Viber. Ne. Ne. Našo, sve smo našo. Ništa ljudi. Vidite kako to izgleda. Baš je ekstra. Držite ovako telefon, ne morate ovako, a možete i ovako. Neće sigurno ispasti. Samo sekundu.
Eto, ljudi. Sad ćemo da uzmemo još jedan balon da napravimo i na ekranu. Izvinite. Evo ga, ljudi. Sad isto tako. I neuspešno. Ajmo ponovo. Yeah, bitch, vidite ljudi. Znači, s ove strane smo ga zakačili i sad ne može da prima ogrebotine. Nikakve. Kao što vidite. Probajte ovo kod kuće. Kupite balon, imate za 20 dinara. Ja sam kupio 50 komada. 100 dinara košta 50 komada. 150 košta 100 komada. Znači, ljudi, ekstra ova folija. Možete izaberete puno boje, kao što vidite. Imate razne, ljubičasta, koja devojčica može rozu, naranđastu, zelenu, žutu, sve crvenu. Imate puno boja, imate čak i belu. Znači, ljudi, ja ću sad da skinem masku. I napravit ću ovu belu. I ne može više da se duva, a idemo. Evo ga. Vidite ljudi kako dobro izgleda. Samo vi možete ove ivice da popravite prstom i tu da ih stavite i malo da ih pomerite. Ali inače ovako super je maska, kao što vidite, GTA 5. Znači, dobijam GTA 5 pa sam već stavio na tablet. Sad sam stavio GTA 5 što sam mogao. Vidite ovo ljudi. Oh yeah, bitch. Inače ljudi, ovo su arijske naočare. Ekstra su puno, a imam i ove uvozne Ray-Ban. Yeah, bitch. Kao što vidite, ja mislim da im piše ovdje Ray-Ban, malo se izbrisalo, zato što sam kupio to na moru. Baš su bile skupe, ne znam koliko eura, ali skupe su bile dosta. Ljudi, to je bilo to što tiče ovog klipa. Ako vam se svideo, ostavite like, share i imam nešto za vas pred kraj. Koji ćemo? Ajde. Počnimo. Ljudi moji, da li ovo moguće? Šta se ovo dešava?
Australija, da. 1, 2, 3. Moja draga i ja, igrajma puna piva, sunčan dan, ma sve nam je milina. Danas na plaži, muzika svira, svira, svi se kreću, jer svako igra, igra. Draga i ja, igrajma puna piva, sunčan dan, ma sve nam je milina. Danas na plaži, muzika svira, svira, svi se kreću, jer svako igra, igra. Svud oko mene, zgodne lepe žene, jebi ga ja sam zauzet. Zgodne žene, prave mi probleme, imam jednu, a hoću pet. Jedna me je spopala, draga budem videla, na panetu drugu idem ja, pa šta, hej, dok pesak drži stopala. Jedna me je spopala, ako me draga bude videla, na panetu drugu idem ja, pa šta, hej, ja draga i ja, igrajma puna piva, sunčan dan, ma sve nam je milina. Danas na plaži, muzika svira, svira, svi se kreću, jer svako igra, igra. Draga i ja, igrajma puna piva, sunčan dan, ma sve nam je milina. Danas na plaži, muzika svira, svira, svi se kreću, jer svako igra, igra. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se video, naravno ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ili u narednoj pesmi. Pa šta?